Ne može, ne može. E, pa, čini mi se da nikad neizvesnije. Situacija onako do samog kraja se promenila. Meni je sad ovo jako zanimljiva situacija između Jelene i Ivana, iskreno da vam kažem. I, na čiji si tu strani? Pitaš me kao mene ili kao novinara? Pa kao tebe. Kao da budem subjektivna prvi put u životu, ja sam na strani Jelene. Znam da to sad kao nije ono kao društveno prihvatljivo, jednostavno kada žena dođe u stadion da prevari muškarca, onda je to za nje nešto. Ja sam uvek nekako na strani žena, svi ste tamo koji ste pratili videli da tu između njih nije bilo ljubavi. Žena bez odnosa, bez poljupca, bez nežnosti godinu dana. Da se to desilo van, da mi sad ne znamo da su oni u takvom odnosu, ja bih možda osudila i Jelenu. Ja nisam generalno za prevaru. Jedino što je osuđujem što nije ona kao skupila snage da ga ostavi, da kaže, čoveče, ne daješ mi pažnje, ne daješ mi ljubavi. Čujem da on priča o nekim financijama, da kao napolju mora da radi sa drogom da bi mogao da priušti, ne znam kakav život, uopšte nije tačno. Postojimo i mi koji radimo po 2-3 posla, koji se snalazimo, koji se borimo, koji ne govorimo da samo treba biti kriminalac i raditi neke nemoralne poslove ili ti, kad su žene u pitanju, da moraju da budu za novac. Sa neki postoje žene koje rade 3 posla, koje se trude, koje se bore, isto tako postoje takvi muškarci koji su sposobni. E sad, to što ste vi nesposobni, pa su on sve žene i svi muškarci koji su uspešni, narkodileri i ostalo, kako ih oni nazivaju, to je njihov problem. Ali generalno ovde pričamo o emocijama i o pažnji. Generalno on se posvetio tome da bude neka reality tračara, ajde pod navodnicima, da pljuje i komentariše svačije odnose, a ispod svog nosa nije video i nije znao da zadovolji svoju ženu emotivno ili na bilo koji način. Nikad nisam čula da on njoj kaže, jao kako si mi lepa, nego samo beka, gde je pas. A njoj nikad nije, ja bar ne znam, možda je neko čuo. A što misliš, da li je ovo njihov dogovor možda? Ne, ne verujem. Ne verujem, može, znaš šta možda bude u fazonu da ona već to htela da uradi napolju, da ga ostavi, a da prosto nije znala kako, jer on baš nije naivne naravne, tako da moguće da je to pitanje. A da li misliš da će Jelenina i Uroševa veza opstati van realitija? Ne. Uroš je samo bio neko ko je onako bio, kako da kažem, prekretnica u njenom životu. E, pa neću da otkrivam to još uvek, naravno, vidjet ćemo. Neka pobedi najbolji večer. A koje kvalitete treba da posjede? Po meni pobednik treba da bude čovek i da prosto ne radi ništa zarad nečeg, nego da prosto ima kvalitete, da bude talentovan, da bude showman, da bude neko ko pravi show, to je reality show, ja volim da to bude show i da to pobedi eto neko ko je sve vreme pravio show i ko je došao tu i 24 sata bio aktiv. Pa Janiš Ranelić. Kako da? Janiš Ranelić? Pa, ne znam. A da li bi sa Borom i sa svim vašim kućnim ljubimcima ušla u farmu sad od septembra? U farmu, da, zašto da ne. Ušla bi za neki dobar novac, zašto da ne, vreme je da se naplati. Milica, da li si videla one snimke od Anite gde privodi momke u hotel? I da li znaš o čemu se to radi uopšte? Ne znam, stvarno. Pojavili su se snimci, ali eto nisi upućen. Pojavilo nešto, ne bih komentarisala, stvarno, njoj želim da se usreću sa svojim detetom i svakoj majici. E sad, šta je radila ona mlada? Mhm. Nemam pojma, svi, što sam ja radila 19 godina. Da, odlično. Privodila sam i privodila sam. Pa dobro. Strano, ali eto, niko nije bio sveće u tim godinama.